Za Aleksinac.net govori Dalibor Marković, direktor javnog komunalnog preduzeća Komunalne usluge. Direktore, evo nas ovde ispred Doma kulture na ulazu u osnovnu muzičku školu. Kakvi su ovo elementi za vas i o čemu se ovo ovde radi danas? Povodom dana opštine 5. juna koji se sutra obeležava, a već danas je počela svečanost obeležavanja. Javno komunalno preduzeće Komunalno, mogu da kažem, jedan poklon za lokalnu samoupravu i za sve građane u vidu jedne postavke, nove postavke koja će ovde trajno biti postavljena. Birali smo lokaciju gde će to biti, najviše se uklopilo da to bude ovde ispred muzičke škole, tako da eto iz jedne divne saradnje sa muzičkom školom postavljamo postavku ovde ispred muzičke škole. Naime, radi se o tome da su radnici javnog komunalnog preduzeća, uz, moram da napomenem, veliku pomoć jednog našeg sugrađanina iz Grejača, Zorana, uradili celokupnu ovu postavku. Ideja je iz samog preduzeća i naših zaposlenih i nadam se da će izazvati dobre reakcije i da će građani biti zadovoljni sa jednom ovakvom postavkom. Nešto neobično, nešto malo drugačije, eto da predstavimo naš grad, našu sredinu u jednom lepšem svetlu i ajde pošto je ovo jedan orkestar, postavka jednog orkestra, da kažem da nadam se da će i biti veselo ovih dana povodom dana opštine, a i kad prođe dan opštine da isto tako ostane u našoj lokalnoj sredini. Dobro, kad smo već kod dana opštine, to je sutra, da li će možda da bude besplatan parking neki dan, to interesuje naše pratioce? Tako je, javno komunalno preduzeće je donelo odluku da sutra povodom dana opštine bude besplatno parkiranje u celom gradu, tako da neće biti naplate parkiranja, ali opet obaveštavam sve da parkiraju onako kako je propisano po pravilima, to je da parkiraju svoje automobile na obeleženim mestima. Ukoliko budu parkirani na neobeleženim mestima, to će biti sankcionisano, ali naplate parkinga na obeleženim mestima, na parkiralištima u gradu neće biti sutra, opet povodom dana opštine. Ništa, nema sumnje, lep prizor, a ja apelujem na građane da paze na ovu klupicu, ipak to nije više ukrasna za slikanje, da malo obrate pažnju, da nam potraje što duže. Tako je, mi smo s ove lokacije raskomnili 2 klupe, ali smo ih samo prebacili par metara sa strane i nismo smanjili taj kapacitet klupica koji se nalazi na ovom platovu ispred Doma kulture, a ovo je više dekorativno i ova klupica će služiti samo za one koji žele da naprave fotografiju i u te potrebe će se koristiti, a ne za stalne potrebe. Direktore, hvala vam što govorite za Aleksinac.net, pa se vidimo na još nekom ovako interesantnom mestu i na još nekoj akciji vaše komunalno preduzeće. Hvala i vama. Imamo već u pripremi neke akcije. Potrudit ćemo se da ulaz u Brđanku oplemenimo nekom novom postavkom, a da grad još dodatno oplemenimo nekim cvetnim aranžmanima. Sve to će biti iz naše radionice i eto uz pomoć nekih naših ljudi, naših sugrađana, ali ajmo da sačekamo i da to u narednom periodu vidimo i to.